Danas postajem babysitter, ali postoji problem. Ovo je naša kućica, izgleda sjajno. Ali čekaj, gde je beba? Alo, moram da vam pokažem šta je problem sa bebom, sad ćete vidjeti tačno. Evo je, jel vam ova beba izgleda malo ukleto? Pogledajte joj facu, ima crvene oči i malo deluje creepy. Ja nju mogu da uhvatim kao što vidite ovde i malo me nervira zato što izgleda ukleto. Pogledajte kako je creepy. Baš zato što je ukleta beba, ja želim da budem najgori babysitter na svetu. Šta se desi ako je ubacim ovde u ovaj koš? Ajde, upadni kroz koš, da vidimo da će uspeti. Pa da ovo ne gledaju njeni roditelji, zato što... O! Izvini, malo sam te ispustio. Gore levo imam zadatke i sad mi je prvi zadatak da stavim bebu u njenu ovde stolicu. Tako da, čekaj, treba da probam da upacim kao koš bebu. Ajde, upadni kroz koš. Trojka, dekstroj... O, okej. Ne, nemoj da plačeš, okej. Stavit ćemo te ovde i ako si previše ukleta, ja treba da ti napravim večeru. Tako da, samo sačekaj tu. Ostani tu i nemoj da stvoriš nekog duha jer... Izgleda malo ukleto, ljudi. Pazi sad, treba da naćemo čurku negde. Gde bi mogla čurka da stoji? Mislim da to možda ste... Eee, evo je, okej. Trebali bi 100% da je stavimo ovako ovde. Zatvore ga. Evo ga, to je to. Sad bi trebalo da se peče. Dok se peče čuretina, mi treba da ukrasimo jelku. Zato što je sad Božić kao što vidite, nova godina. Zašto izgledaš kao da ćeš stvoriti duhove u toku videa? Samo nemoj to da uradiš, je ti jasno? Okej, Deks, neću. Haha, možda hoću. Šta? Jeste čuli što je rekla? Rekla da će možda stvoriti duhove. Da se nisi usudila. Ja ću sad malo dekorišem ovu novogodišnju jelku dok se peče čurka. Ali iskreno se nadam da čurka neće samo da eksplodira odavde. A, cooking. Okej, još uvek se kuva. Bebo, ostani tu. Nemoj da si stvarala duhove. Ej, stani. Ja nisam proverio šta ima na spratu gore pre nego što okitimo jelku. Oh my god, malo su i creepy sobe. Znači ovdje imamo jednu sobicu. Šta je na stolu? What? Ovo je malo creepy crtež ovde. Ej! Šta je to bilo? Čekaj, šta je to bilo? Ja sam otkačao neku nešto što ga treba da bude. Ovde piše u opasnosti otvori ovo staklo. Ima neka bebina cucla. Okej, nećemo tu da imamo. Ali imamo šta ima u drugim sobama. Ima još tri sobe. Jel ovo? Ovo iskreno deluje kao ukleti. Oh my god, ne. Čujete neki strašan zvuk. Ljudi, ovo bukvalno deluje kao neki ukleti tavana. Hajde da proverimo šta se ovde nalazi. Kuc, kuc, ima li koga? Malo je strašan zvuk. Tako da ću ja ovde posle da dođem. Malo se sad bojim. Idem da okitim jelku, sorry. Ovo je bilo malo creepy. A u ovoj sobi je njena sobica. A, okej, to ne deluje strašno. Osim ove ovde lutke, što tu treba da bude? O, zašto ti izgledaš toliko creepy lutko? Pogledaj kako izgledaš. Da, to je malo strašno. Spustit ćemo tebe. A mene zanima sad... A, tu je beba još uvek. Okej, što je ovo? Stare slike. Oh my god, zašto? Jeste videli? Alo, pogledajte dole levo. Neka strašna smiley faca, vidite dole. Oh my god, sada svi izuništavite like, jer ko to ne ostavi? Pošće ga duh koji će verovatno ova beba da stvori. Valjda neće, nadam se. Okej, moram da okitim jelku do kraja, tako da imam previše ukrasa. Evo ga, to je to, okitili smo jelku. I sad treba da uzemo... Treba da uzemo zvezdu koja je na tavanu. Jau, ne, ja se bojim da odem na tavan. To je tamo gde sam malo pre bio. To je ovde, pa onda ovde gore. Jau, zašto je ovo radim, ljudi? Okej, pravit ćemo se kao da nije ništa strašno. Iako jeste. Evo je zvezda. Hej, pa tu je. Ali ja sam radoznao da bi znao šta ovde ima. Tako da, šta je tačno ovo? Piše uskoro. Pogledajte kako je ovo strašno. Ovde su neki crteži sve iškrabano na zidu. Šta treba da bude taj poklon? Gore ima neki strašan znak. Okej, ja ću da uzem zvezdu i da siđem dole da stavimo to na jelku. Evo je, sad imamo i to. Šta se desilo? Srce mi je stalo, čoveče, znači bukvalno sam se naježio ceo. Eksplodirat će nam ovo, daj, vadi. A, evo ga ovaj fire extinguisher. Jau, stani. Treba da ugasimo vatru. Oh my god, uspeo sam. Ljudi, gde je nestala beba? Ne, stani. Bebo, gde si? Gde si nestala? Okej, ja se malo plašim, iskreno. Bukvalno je bila ovde. Oh my god, dok sam gasio vatru, beba da me nestala, ljudi. Jesi se možda krije u WC-u? Ne, nije tu. Pa gde može da bude? Šta je ovo? Ovo su neka vrata ovde. Jao, okej, ja ću to da zatvorim, ne želim da neko dođe. A hajde stavimo ovde čuretinu, pa možda ćemo onda pronaći bebu negde. Kuc, kuc, o, o, u, čoveče. Kako si se sad pojavila odjednom? Pogledajte ovaj osmeh. Ljudi, jel vas malo plaši ova beba, iskreno? Budite iskreni. A, fuj, ukakila se. Okej, treba da sad odnesemo bebu da i promenimo pelene. Tako da, pelene se menjaju, čini mi se, ovde negde. Čekaj, gde se menjaju pelene, ljudi? Mislim da je to vratno u WC-u. Svi ostavite subscribe ili ću vas pojesti. Jeste čuli ovo, ljudi? Bolje ostavite subscribe ili će vas ona pojesti. Treba da ih promenimo sad kao što vidite ovde. Changing mat. Aha, okej, izgleda se ona sad sama menja. Zašto si se podigla ovako sama? To ne znam da li bebe baš smeju da rade. Šta je ovo? Otkud ti sad ta lutkica ovde? Oh, ja se malo plašim tebe, malo sam se naježio, iskreno, nije mi dobro. Bebo, ti ostani ovde, sačekaj me, jer ja sam dobio zadatak da ti pronađem odelo za novu godinu. Kao novogodišnje odelo, znate, da bude u raspoloženju nove godine. Sad da pokupim ovo, to sam shvatio da treba da skupljam. Okej, kako je ovo creepy u stvari? Znači, sad gore ima svoje odelce negde. Gde može da bude? Ovo je naša spavaća soba, kao što vidite, koliko je sati trenutno? Ponoć. Znate što je malo creepy? Neću da vas slažem, ali trenutno je isto toliko sati kod mene. What? Daj, nemojte me zezati.
Ovo je 100% neka magija. Okej, sad je već više creepy iskreno. Zašto me ova lutkica prati? Jeste shvatili da me ovo glupost prati ovdje? Beži! To je 100% ukleta igračka. Gde može da bude odjelo za bebu? Ej, evo ga, Christmas outfit. Idemo sad to da stavimo na bebu u nadi da je još uvijek tamo i da se nije negdje teleportovala. Neću da me pojede. Okej, čekaj. Bebo, jesi tu? Mislim da jeste. Uf, dobro je, već sam se uplašio da je nema. Evo ti ovo, to sam dobio. Oh! Malo sam se uplašio iskreno, a sad treba da je stavimo nazad na onu stolicu. Vidi kako je lepo beba, ljudi. Ja mislim da su njeni roditelji 100% neki duhovi koji su mene natrali ovdje da dođem. Ali okej, stavit ćemo te nazad ovdje. Treba nam još nešto za večeru, jer nam se ova čurka malo pokvarila. Tako da tu treba da bacimo u kantu. Je li ovo kanta? Aha, okej, to smo stavili ovdje. Šta? Zašto je usisalo odjednom? Samo provjeram da li je beba tu non stop. Ne želim da nestane. E, sad ću za kaznu. E, sad ćeš vidjeti šta ćeš za kaznu da dobiješ. Zašto ne mogu da te uzmem? Zašto me tako gledaš? Ne mogu da je uzmem. To je zato što si glup, Dex. Šta je rekla upravo? Ne, nisam glup. Ti si glupa da si čula, okej. Okay. Treba da uzmemo opet... Okej, okay, šta se ovdje tačno desilo? Sjećate se kako je malo prije izgledao frižider, a pogledajte kako sad izgleda, ja se bojim da ovdje uđem. Je li ovo neka tvoja zamka, glupa bebo? 100% si mi opet bacila zamku ovdje, okej. Okay, ja moram da uđem tu unutra, ljudi. Poželite mi sreću, ali idemo 3, 4, sad. Okej, ja moram da uzem čurku odavde. What? Šta se upravo desilo? Treba da pronađemo gdje je čurka nestala. Oh my god, ljudi. Ovo... Šta je ovo? Šta je to? Halo, ljudi, šta je ovo? Ovo je neki uklet iz teško, pogledajte ga. Ej, možemo da ga gađamo ovim grudvama. Haha, kako si glup. On misli da je uklet, da me uplašio. Ej, ubili smo ga, okej. Šta sad? Kuda sad treba da idemo, ljudi? Jel, ja treba da nađem put do... Ej, evo je čurka, to mi reci. Brzo nazad. Čekaj, jesam odavde došao. Uf, mislim da jesam. Dobro je. Znaš kako sam se uplašio od ovog glupog Sneška? To je 100% beba napravila. Čekaj, kako da se vratim nazad? Znate da mi nije jasno iskreno. Kako da se vratim nazad? Ej, pusti me napolje! Izgleda moram da nađem drugi prolaz. Daj, nemoj mi to raditi. Kako da izađem iz ovog uklatog prostora? Malo nisam baš siguran. Ej, evo su vrata. E, super. Sad samo treba da se vratimo nazad kod naše kućice. Gde je beše naša kuća? Molim, ovo je zatvoreno i mi ako hoćemo da pobegnemo od bebe, ne možemo jer lift ne radi sad više. Sve je zaključano izgleda, okej, stani. Da znam da više ovdje nikad ne ulazim zato što je previše ukleto. A, ovdje je naša sobica. Hej, ćao bebo. Donao sam ti novu hranu, ali 100% je onaj Sneško bio tvoj. Ha, kako si znao, ja sam ga stavila tu. Znao sam, odmah mi je bilo jasno. Okej, kako ovo mene beba prankuje, niste ni svjesni. Dobro, sad ćemo da zatvorimo ovo ovako. Ej, stani, to ide da se peče vamo. Oh my god, znao sam da ću opet nestati. Ljudi, gde je nestala? Ovaj lik se opet pomera non stop i gde je glupa beba? E, vidi šta se stvorilo. Treba da pronađemo ručku koju treba da ubacimo ovdje. Znate ono što može kao da otvori ovu kuticu. Gde može da bude ta ručka, što mislite? Sigurno nije u kupatilu, to 100%. Čekaj da zatvorim. E, pa pogledajte, sad je normalan frižider. Ja ne mogu da verujem kako ovo mene beba trolo, ne mogu da vam objasnim. Pretpostavljam da će negdje gore... E, evo je ručka za jukebox. Okej, sad ćemo to da otvorimo. Sad ćemo to da stavimo ovako. A, okej, i sad treba da vrtimo ovo da nešto iskoči odavde. Iskreno mislim da će me nešto uplašiti. A sad vidim da se skuvalo ovo, nije. Turn the handle on. Okej, to se sad vrti. I samo svira muzikica, ne može ništa strašno da se desi, zar ne? Samo možda bude salatka, igračkica za bebe i to je to. Oh my god, znao sam, pa ti si bila tu. Pogledajte kako se smeje. Nadam se jedini ja nisam uplašio, pogledajte koliko je creepy. Slušaj me, reći ću te tvojim roditeljima koliko si bila loša beba. Znači da te ubacim u koš. Cilj mi je da je ubacim bar jednom kroz koš. Jer vidite ovo nula što piše, to znači da se me nula puta ubacio. To ti je za sve ovo što si me plašila milion puta. Evo ga, to je to, jedan. Ok, sad možemo da stavimo ovdje da jedeš. Što je moj sljedeći zadatak? A, da uzemo čurku odavde iz šporeta. Opet je eksplodirala, jel ti mene zezaš? E, a sad je bar jestiva. Tako da sad možemo da stavimo čurku da sto i onda možemo konačno da imamo božićnu večeru. I ja sam iskreno sad već gladan, ali prije nego što stavimo večeru, da vas podsjetim da su rok čokolade sada na šopu, kao i sveteći dug svoji možete kupiti na deset.com sa šop. Čokolade su također dostupne i u svim disradnjama u cijeloj Srbiji. I da probamo da damo bebi ovu čokoladu, jel hoćeš malo ti ovo, hoćeš čokolade? Evo, izvoli. Neću, to gadno je. Sad ću, znači ne mogu da vjerujem, rekla je kako je gadna rok čokolada. Poludeću, ljudi. Okej, okay, evo ti tvoja večerica ovdje, izvoli. E, srećna je! Na koju stolicu? A, mogu samo na ovu stolicu ovdje. Ja ne mogu da vjerujem da ću sada sa ovom ukletom bebom jesti večeru. Dobro, nije problem. Evo, sedimo. E, konačno! Šta je ovo? Kakve su ovo igračkice koje jako su nama večeru? O, dobio sam pelene! O, my god, šta je ovo? Šta se predao? Zašto sve ide u vazduh? Ljudi, šta se upravo dešava ispod moje face? Pogledajte ga! Iskreno! Ojoj! Šta se desilo upravo? Stani. Nemojte mi reći kao da niste vidjeli isto što i ja. Oh, sad smo dobili poklone. Okej, okay, pitam se šta je ovim poklonima. Mislim da je opet neki prank da će me beba opet uplašiti. Kako te ne volim? Znači, ja mrzim ovu bebu najviše na svetu. Šta se desi kad otvorim ovo?
E, vidi, dobili smo aviončić. E, sad ću da ga pogodim. A, imamo i ovo. To mi reci. Nerf pištolj možemo da pogodimo skroz njemu. Tu je sad za sve što si mi uradila danas. Bam, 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 bam. Okej, pogodili smo je skroz nerfom, da me ne gleda više. Evo, po očima. Tako je, sad me neće više vidjeti. Šta je u ostalim poklončićima? Ne, sve je spalo, okej. Šta je u ovom poklonu? E, vidi, autić. Može sam da vozi. Okej, čao, autiću. A šta je u posljednjem poklonu, pitam se. Loptica. Dobro, beba je sad tužna i hoće da ide da spava. Okej, evo, odneću te da spavaš, glupa bebo, ne mogu da verujem. Šta mislite da otvorimo vrata i da izbacimo napolje? Okej, njeni roditelji će biti besni. Tako da ne smemo to da radimo. Izvini, izvini, izvini. Vratit ćemo da sad u kreveta. Iskreno se malo plašim šta me očekuje u krevetu. Ne, nije ovdje njena sobica, nego ovdje iza, zar ne? Ovo je bilo zatvoreno, ja se ne sjećam baš. A, hoće pravu igračkicu, a voliš ovu igračkicu možda? A, srećne, okej. Sad treba da izađemo i da zatvorimo vrata iza sebe. Dobro, i šta sad? Treba kao da gledamo TV. Zašto misli da nije pametno da zatvorim vrata od bebe i da gledam TV? Dobro, sad uživamo i gledamo TV. Ne može ništa strašno da se desi. Oh my god, šta je upravo ovo? Jesu mi to upravo zaspali? Oh my god, šta je izašlo iz... Je li ovo mačka? Stani, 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 stani. Gdje je nestala crna mačka? Vi čujete neki strašan zvuk ovdje jer ja čujem. Halo mačko, jesi možda napolje? E, evo je! A ne, to nije mačka, to je nešto drugo. Pitam se gdje je nestala, ljudi. Evo je! Evo je, evo je, evo je! Mislim da je kod bebe u sobu. Zaključano je, kako se beba sama zaključala, pa to je nemoguće. Nema šanse da idem na tavan, to je prestrašno. Stani, moram da skontam gdje sad da idem. Sigurno je na tavanu kod onog poklončića koji nismo mogli da otvorimo. 100% je tamo, 100% ljudi, ja vam garantujem. Jel tu? Znao sam, evo je ovdje, tačno sam znao. Okej, mačko, šta hoćeš da mi pokažeš, jel ovo poklon za mene? E, dobili smo poklon koji sigurno neće biti nešto dobro. Molim, šta je ovo? Jer možemo mi da uskočimo kao mačka? Ajde da vidimo što tu unutra ima, iako nisam baš srećan. Malo se bojim. Okej. Što je to bilo? Malo ljudi, što se dešava? Svi pokloni se usisavaju. Izgleda ćemo mi da se usisamo. Ne, ovdje je beba. Evo je iza mene. Što se desilo, alo? Sve belo oko mene, vidite, bukvalno sve belo okolo. Ej, gde sam ja? Beba nas je usisala. Tu je kraj. Ovo je bilo previše strašno. I ako želite još ovakvih videa, izvištavajte like. Ne zaboravite da se ovog čokolade sada na shopu kao i Svetići Dux i kliknite obavno za sljedeći video gore. Kliknite ili će vas povesti ukleta beba.